Hvala vam pre svega. Ja sam ovde bio pre 2 godine, tako da poznajem sve o klubu i grad. Tako da, za sada je sve odlično, nema što da kažem. Bez zamerke, stvarno, oni sve super, super se radi i očekujemo pobedu. Vidjet ćemo. Što više ljudi dođe na utakmicu, nama stvarno znači. Jer ipak se ta podrška oseti i treba, mislim, da Pirot zaslužuje kao grad da ima jedan stabilan klub koji po meni treba biti super ligama da se takmiče, ali polako.